Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ću podijeliti sa vama recept koji je po meni najbolji i najlakši da napravite mekane krofne. U starom kuvaru se zovu srpske krofne. Inače, recept je od moje bake i nadam se da ću bar približno dobro napraviti kao i ona. Potrebno je da u 50 ml toplog mlijeka dodate 20 g svežeg kvasa pa da ga prethodno rastopite. Zatim unutra dodajte i prstohod soli, a potom dodajte i jednu malu kašičicu šećera, kao i jednu ravnu kašiku brašna. Sada je to sve potrebno da izmešate da nema grudvica i da bude smesa žitka, pokrijte i ostavite da kvasac kisne. A za to vrijeme pripremite sastojke za krofne. Potrebno vam je 70 g masla ili možete koristiti margarin kao i u ovom slučaju. Zatim bit će nam potrebno i 3 žumanceta. Znam da ćete mi pisati šta da radimo sa belancima, ali belanca ostavite za neki drugi recept. Ovdje će nam biti potrebna samo 3 žumanca. Nakon toga bilo bi poželjno da dodate i rendanu koru od limuna. Ja ću dodati cijelu koru od limuna zato što jako volim tu aromu. Eto, to izgleda ovako. A zatim unutra dodajte i jednu kašiku supenu šećera. I sada ćemo to sve zajedno da izmešamo. Mislim da je tako lakše. Sada unutra dodajte još 350 ml toplog mlijeka, pa sve zajedno pomešajte. Najbolje bi bilo da zapravo zagrejete 400 ml mlijeka, pa da onda koristite jedan deo za kvasac, a drugi deo za ovu smesu. Dobro, sada sve zajedno rastopite ove sastojke, a zatim unutra dodajte i nadošao kvasac. Taman je on lepo nadošao, pogledajte koliko je narastao. I potom unutra dodajte i 500 g brašna i jednu supenu kašiku brašna. To je neka tačna mera. Pa uzmite varjaču i sada ovo testo dobro umesite. Testo je potrebno da radite sa varjačom sve dok ne počne da se odvaja od suda. I dok vi tako testo radite, kada počnu da se pojavljuju mehurići, znači da ste dobro testo umesili, potrebno je da ovako snažnim pokretima rukama dobro izradite testo, a zatim da ga pokrijete i ostavite na toplo mesto da nadođe. Nakon tačno 1 sat kako je testo stajalo na toplo mesto, jako lepo je uskislo i naraslo. I sada je potrebno da radnu podlogu jako dobro pobrašnimo prije nego što ćemo izručiti testo na njega. Ono što je ovdje interesantno jeste što mi sada ovo testo nećemo premesivati. Ovdje sam ja pripremila 100 g brašna i toliko i potrošila. Znači prvo pospite dobro po radnoj podlozi, a zatim i preko testa i sada razvijte oklagijom testo. Razvucite ga oklagijom u koru debljine otprilike jednog prsta, pa čašom ili kalupom za krofne vadite od testa pogačice. Ja sam baš nedavno poručila ovaj baš kalup za krofne preko AliExpressa i ovo mi je prvi put da ga koristim, tako da sam baš radosna da sada imam ovako spravicu sa kojom mogu da napravim jednake krofne. Ovdje sam pripremila dasku koju ću da jako dobro pobrašnim i da vadim ovo testo. Vidite kako ima i balončiće. Kada poređite na dasku, obavezno testo pokrite jer će ono nastaviti i dalje da nadolazi. Ostatak testa koji vam je preostao možete sada ovako premesiti i od ovog brašna koje je svakako tu već bilo na podlozi, iskoristite ga da razvijete ponovo, da razvučete ovo testo na istu otprilike debljinu. Zato u samom startu i nisam testo premesivala da vam sada u ovom delu ne bi krofne bile tvrde, jer one treba da budu prozračne i mekane. Vadimo ponovo u oblike koje želimo i mi smo sada tu već pri kraju. Od ovog testa i ove količine brašna ja sam napravila tačno 26 ovako malo većih krofni, pa sam ih poređala na 2 ovako daske. Kažem, obavezno ih pokriti. Sada možete da sipate 500 ml ulja, otprilike je ovoliko potrebno na tu količinu. Sačekajte da se ulje dobro zagreje i taman će i
naše krofne još da ukisnu. Sada ih otkrite i ono što je jako važno sada kada budete ih pekli jeste da ih obavezno okrenete na drugu stranu od strane na kojoj su stajale na daski. Vidjet ćete zašto je to bitno i ovo je sada jako bitno da me poslušate da bi vam one ispale lepe i ovako na oko, a i mekane. Znači, ponovit ću još jednom, pečemo ih na onoj strani na kojoj nisu ležale na daski. Pecite ih na jako dobro zagrejanom ulju, nemojte baš previše, nešto ispod najjače, par minuta, odnosno dok lepo ne porumene. Dakle, rumeno ih ispržite, a zatim ih vadite sa rešetkastom kašikom, tako bi bilo najpoželjnije, i stavite obavezno na posudu koja je pokrivena salvetom. I uradite tako sve do kraja. Bit će vam potrebno nekih 15 minuta da ispečete sve krofne i evo sada ćemo ih mi zajedno isprobati. Možete ih samo u šećeru valjati, možete i u šećeru prahu. Toliko su prozračne i mekane da, eto, zaista vam od srca predlažem da ovaj recept isprobate, pa čak i ukoliko niste nikada pravili krofne. Vidite da je recept prilično jednostavan i lak, čak i nema mnogo mešanja testa sa rukama, pa ne bi trebalo da vas plaši. Slobodno isprobajte i sami sebi ćete se sigurno oduševiti, pošto je ovo zaista tačan i proveren recept i nadam se da će svima uspjeti koji se budu usudili da pripreme. Krofne možete služiti uz svoj omiljeni pekmez, kao što ću to sada ja učiniti. Uz pekmez od šljiva bio bi super da je domaći, ali i ovaj kubovni će dobro proći i po meni je to čak možda i najukusnije. A svakako možete ih služiti uz šećer u prahu, krem, neke čokoladne mrvice ili već nešto po vašem izboru. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi i da ćete možda nekada isprobati ovaj recept. Voljela bih jako da mi javite vaše utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.